Dobro, Jođo, ali ja volim igrice i šta sad ima veze? Ima vremena za devojku, šta hoćete vi? Hoćete sve da vas banujem tu? Opa, ovo je dobro rekao. Nervirate me mnogo. Mnogo ste pametni, kao vi ste mnogo inteligentni. Hajde jedan na jedan u matičnu ploču za kompovi da vidimo ko će da razume. Manite me više, ostavite me na miru, sve ću da vas banujem. Sve. Evo, sad ću namerno to da uradim. Kakav sam? Pa dosadni ste bre, pa vi ste preterali ovo, nije u redu od vas. Evo. Dobro, Jođo, ali ja volim igrice i šta sad ima veze? Ima vremena za devojku, šta? Ne, ovo je dobro rekao, ovo je dobro rekao, ali... Odakle išu pa... Aj, ja na jedan sad u matičnu ploču za kompjuter. Ste vi, hoćete sve da vas banujem tu. Nervirate me mnogo. Mnogo ste pametni, kao vi ste mnogo inteligentni. Ja rekao sad, daj jene, jem pičko, daš ga, jene, jem matičnu ploču sad. Aj, jedan na jedan u matičnu ploču za kompovi, da vidimo ko će da razume. Aj, jedan na jedan u matičnu ploču za komp. Ovo još nisam čuo, ovo je nešto najjače, majke. Mihajlo je zapravo hidden content creator. Inteligentni. Što je stariji, to je bolji content creator. Jedan na jedan u matičnu ploču. Ali onako skroz pasivno. Znaš, ono je ovo nije isplanirana fora kao da je bacio. Neko baš iz Rage lik bacio dobro fora. Jedan na jedan u matičnu ploču. Ali način kako izgovorio matičnu ploču. A ja nijem u matičnu ploču za kompjuter. A jedan na jedan u matičnu ploču za kompovi, da vidimo ko će da... Matičnu ploču za komp. Dobro, Jođo, ali ja volim igrici, šta sad ima veze? Ima vremena za devojku. Ali ovo jeste, brate, šta sad? I meni isto kao, jel imaš devojku ovo, ono ja kao, jebi ga, nemam. Kao, pa koliko imaš godina, znaš? Tipo, ono, vozim se u taksiju, razumeš? I kao, ovo, ono, kako, koliko imaš godina, ovo, ono, kao, pa kad ćeš da se ženiš, pa znam, kad kažem da imam 24. Sad, znaš kako je muki onda? Znaš kako je muki onda? On čovjek ima 50 godina. Pa da, meni bilo neprijed, znaš kao, šta kao, kad će se ženim, jebate, pa kao, jel imaš devojku ovo, ono kao, pa nema bi, jebi ga, kao, znaš, kao, pa što, brate, to kao, pa jebi ga, razumiješ, nemam vremena, bazi, fokusiram se na karijeru sad, i na neke druge stvari, nemam vremena da se posvetim nekoj vezi, razumeš, ja da imam vremena da se posvetim nekoj vezi, ja ne bi ovoliko streamao, to je fakt. Jel bi morao dosta vremena da ulažem i tamo, razumeš? Nemam toliko vremena. Ulažem ga vam, ulažem ga nam, ulažem ga ovdje, ulažem ga sve što je vezano za posao, brati, i onda jebi ga. I kako ti je to onda da objasniš nekom tamo, taksisti? Možete sve da vas banujem tu. Halo? Nervirate me mnogo. Mnogo ste pametni, kao vi ste mnogo inteligentni. Aj, jedan na jedan u matičnu ploču za kompovi, da vidimo ko će da razume. Ja ne imam u matičnu ploču za komp.